živi neki oklete čovjek. Joj, stvarno, eno ga uzeo nam je loptu. Lopta je sad moja! Nemoj, molim, nemoj. Joj, šta ćemo sad, brate? Sad ću ja zvat svog brata. Evo mog brata, sam ti rekao da će doći, evo ga. Reci brate, čemu je problem? Eno onaj tamo neki čovjek ukleti, uzeo nam loptu, te pomozi brate, molim te, popiće nam sve. Ma koji? On tam. Šta si ti došao, da i tebe zakoljem? Šta je dečko, da i tebe zakoljem? U čemu je problem? Sad si gotov. I vi djeco, svi se kupte sad odavde. Bježte djeca, bježte. Djeco, ko ćete ovu loptu? 50.000 eura. A vi što gledate ovaj video, ako hoćete par 2, gdje im vraćam loptu ili možda neću vratiti, možda zaklat, 1000 lajkova ostate na ovom videu. Ćao.